Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Mi smo krenuli u banju i evo, ovo su moje drugarice, žele da vam nešto kažu. Predstavite se. Teodora, šta ti je? Evo prvo... Doksita. Da, ovo je Doksita, kao donja crta na Instagramu. Ja sam Radunković M. Ja sam Mersi Milutinović. E tako, sad kad znate Instagrame, javit ćemo vam se kad stignemo. Ćao. Ćao ljudi. Pa jeste, Stigli smo u Vranjačku banju, sad smo seli da jedemo. Eto, to je to. I da, sad ćemo jedemo, snimit ćemo što smo naručili, posle ćemo da se šetamo malo i eto, nas će bude zanimljivo. Okrenite me. Ćao, brzo moja, zapratite me obavezno, obavezno. I mene. Nemojte nju, nemojte. Mrs. Milutinović. I mene, Radunković M. Doksita, donja crta, mislim, obavezno. Doksita A. 2. Ne, slušajte me, Doksita, donja crta, ove koje jebe ovde, oni su nevažni, kapirate. Čekaj, ovdje snimam live. Vidimo se posle. Ćao. Ana, sad ćemo da jedemo i posle ćemo da se javimo. Ćao. Nemoj. Hvala. Hvala, evo naručili smo roštilj. Vidimo se posle. Ćao. Da to snimaš? Nemoj mene. Ajde Šta imaš da kažeš ovoga? Ćao ljudi. Evo. Kaži nešto Marija. Nešto, A dobro, tebe znaju iz logova, pa znaju Doksitu. Ali ovu ne znam. Pa dobro, mene morate da upoznate, ja sam stvarno mislim. Kaži nešto Marija. Jel se sećaš našeg vloga sa ekskurzije? Kada je to baš? Sećam se. I šta je bilo? Svašta. Ajde ovdje. Evo. I? Ovo pored Doksita. Evo, ovdje je mnogo lepo, baš. Šta nešto ja kažeš, Teodora? Ne znam, brate, ne znam što ja kažem. Sa neki fanovi se smeškaju. Ovo je rekreativno mesto. Dobro. Znači, stvarno ovde deca da se igraju. Ovdje smo. Da udišete, ovde je vazduh ovako lep. Sa Goča. Sa Goča. Eno, ona ptičica što škola, svi. tu idu sladoled. Je tu ti, ajde. Inače svi zapratite Radunković M. Dobro je. Ljudi, zapratite mene, ja sam ovdje Pa rekla ste to već. Doksita. Šta, ne? Ka priče nešto? Pa ne znam što da kažem, ljudi. Radunković M. Dobro, pa ne znaju be. Ćao. Hajde, Teodora. Dole, brate. Gdje idemo sad, Teodora? Ljudi, znači... Pa to je gore. Dobro, ali sam lupa nikad nije. Pa naravno, tako je. I gdje idemo sad, Teodora? U Kelps, da jedemo. Šta? Palačinke, se upalimo još 100 kila da imamo. Pa dobro, letnji rast, smo da se opustimo. Ne, ja i Luka ćemo sladoled. Da. Ako vas jebem. Ja ih ima, vraćamo palačinke. Da. Idemo bre. To, Luka, brat, bre, idemo. O, molim. Što, mnogo je dobro svetlo ovdje. Kada mi nosimo i poruku. Ajmo, Luka, ja i ti. Ajde. Luka, Von. One se ostaje tamo gdje su. Ma lude. Nećemo se izgubimo, ne? Da, budemo kao... u banji sa 2 ulice. Da bude nastav, izgubili smo se u banji. Ovo je neka muzika. Da ne dobijemo copyright. Ja volim, brate, ovu banju zato što Đule je On je odavde? iz Novog Sela. Stvarno? Što ne živi ovdje? Živi u Beogradu, Beograđani, mislim. Ona... Realno, jel želiš nekoga pozdraviš, Teodora? Ne znam. Želim da pozdravim Ružu Rupić. Pa dobro, ti si njen fan. Šalim. Evo, Ruža, ako gledaš, pozdrav za tebe. I zaprati me, brate, ja tebe pratim, ti mene ne pratiš, alo, curo. Pa dobro. Šalim se, ne moraš me zapratiti. Želim bre da pozdravim koga? Moju babu. Mađu? Možeš.
Ajde, ja sad čekam ove dođe. Neka. Eno su. Čaj sad. Ćao ljudi. Znaju, brate, preuzela sam ti vlog, idemo dalje. Šta ti koristiš šminku sada, da preporučiš mojim ženskim fanom? Mislim, Pa, pratiš. joj te bre, ja sam uzela ovo golo sranje. Pa pokaži im. Ja da se izbaci zbog snima. Boli me kurac. Ja sam tela Filipu to da kupim, ali ono... Kupim ja most, teraz stegne pa ćeš vidjeti. Bez Snimamo vlog. Ali zabranjeno je da se... Znači, ovo je katastrofa. Znači, koliko su drski u ovom Lili, u ovoj Vrnjačkoj banji, to je katastrofa. Ali uopšte kad sam ja ovdje nisam. Znači, ovo je haos. Kao da smo u Parizu, a ne u banji. I ne sad se snima, izvinite, molim vas. A kako se zove? Znači, ona meni dodaje da snima. Potrebala sam iz inata da snimam. Ne, a šta mislim, ne razumem. Znači, zabranjeno je slikanje i snimanje. Ja kažem, pa ja ne slikam. Pa ja snimam. Strašno, bre, ali... Če me čuješ? Znači, idem u grob, brate. Već si matora. Joj, bože, strašno. Znači, koliko su drski. Znači, nikad u Vrnjačkoj banji, nikad ne ulazim u Lili. Ma nisu oni tako drski, nego oni njih ne znaju, pa su tako... Da. Mene znaju i... Da, vidimo. Da, dozvolili nam da... Da. Pa nisam ja snimala tebi, ja rekao... Pa može da mi puši cigare. Da, red. Dobro, zabavno je, ali tako? Znači, ovo je haos, ali haos. Znači, ja rekao, ovo tvoja Vanja, Marija, jebeš mi mater. A gdje hoćeš? Pa idemo, brate, u K. Da, a gdje je? Ovamo, Luka. Da, inače ako ima neko od vas iz Banje, možete mi pišite u komentaru. Da, pošto smo mi sada u Da. banji. Tako da... Mislim, ovaj video kad ćete izađe od sutra. Da. Kako on je tvoj paljevac, ako... Ovako. Kao kada pušim kuge. A, to je to. Mislim, to je rad. Ćao ljudi! Dobre. Kako se želiš da se snimiš. Šta imaš da kažeš, Marija, tvojim prijateljima iz Beograda, ako možda ovo gledaju? Nemoj ovo da bacim u Ja moram Što? puno da pozdravim. Kažete da ima bubble tea u Beogradu. Marija, Ja moram hoće... puno da Ja moram puno da pozdravim tamo Pozdravi se. Niš, Kruševac, Ćićevac i okolinu. Da. Ja ću kažem samo da sam iznenađena i to. Dobro, znači Niš, Kruševac i Ćić. A onaj ko... Pojate, obavezno. Ajde. Zanemarite. Televizor, malo podsjeća na McDonald's. Dobro. Da, podsjeća na McDonald's. Malo. Baš interesantno. Nemoj me. Ajde, jedi to baram. Mukbang. A nemoj me, Luka. Što? Luka, sad ćeš da mi vratiš ovo kako znaš i umeš. Cheers! Cheers! Konobar! Konobar u brzoj hrani. Dostavljač! Osoblje! Može neko da dođe? Trebali smo prvo malo. Nemo slučajno, brate. Što? Oh my
Čutite, a stvarno ne. Sad ću mi uzmeš ovaj telefon kako si ga stavljala ovdje. Teodora! A vidi na YouTube. Nemoj. Što? I ljudi, mi smo završili, najeli smo se oko Stokije. Znači, ovo je havarija, će pukne vlog. I ja isto, ona počinka i ona se... Znači, ono je havarija, sine, znači... A dobro, bilo je dobro. Dobro je bilo, brate. Da. Što ja kažu Olga i Marija, gde ste? Lukać, mi slikaš celu? Ha. I, ljudi, Luka priči nešto o Pa ne znam, evo šta da, jeste moj vlog. Pa sve smo uglavnom snimi da idemo sada, ćemo se Idemo šetati. sada da šetamo. Dobro. Tako. Da, super. Javit ćemo se ako bude nešto zanimljivo. Važi. Pa. Naravno. Da. Ćao. Da ste ljudi? I da, mi sada šetamo po ovom parku. Drugarice su nam ostale tamo se slikaju. I nas dvoje smo sad ovde s nami, valjda će nas ustignu. Da imaš Ja ne vidim ništa. bukvalno, gledaj što je lepo, zara. Da, ovde je još lepše. Ja pa te pričam da li. Šta? Baš je lepo. Mislim, sveže. Ne pseš u bloku. A šta je ovo stvarno? Od 100 godina. Ovo da kaže kupatelo. Šta je ovo, Olga? Kako kupatelo? Ne, poprska neka voda. Aj, uđemo unutra. Pogledaj. Ovo prska. Ovo je voda. A, ti? Kako je simpatično. Za mene večno putnika sačuvala je. Kako lepo. Ajmo pravo, da. Moje puste odaje. Lagano možeš da se trmciš. Moja, Ćemo. Bože. Uvek brani. Nešto, kako beše tera? Al verujem da smo zajedno. Calvin Klein veš. Olja, da nas voziš, neću da nas jada. Imam 250 dinara. Nemam. A što ne ćemo tim raditi? Bus. A bus? A to su ove malice. Pa znam, ali da li ima? Alinijski. Malinijski stoje ovde, u onoj liniji. Stoje, ali ne znam. Ove da li ima? Ajde, požurite te, bre, što se zadržavaš on. Nemamo bus. Ne vidi se ništa. Nijemo me. Ispričaj jade. Nemamo bus. Sada čekaju umjesto da idemo da pitamo. Pa gdje ćemo da pitamo? Ajde da pitamo. Znači, počinjem nervoza, me hvata. Treba da vas svata. Dok pitaš, nemaš da kažeš. Znači, ovo je vrh, brate, ovo je vrh kada tražiš bus, bre, za kralju. Joj, fuj. Kažete svoje misli. Ne rade više ni oni. Gore. Ma ima bre da rade, kad mi ja kažem, malo bre priče ovo je. Imam neko. Ti što vas ti ovdje nešto. Nema mene, sad još ne poznam. Nema ni mene.